Nisam ja njih prozivao, vidio sam ja i to na TikToku. Nisam ja to njih prozivao, nego sam se zajebavao. Ja čitam komentar, Arpad dobio ime po Karpatima, Simijevi, ovi NPC-evi, a vidite, prozivao ga je pre 3 mjeseca. Ja na live 8 mjeseca, dobra fora jebote. Pa šta, meni ja kaže neko, kakav prase, šta ja treba smrtno se uvredim kao, u jebote šta mi rekao. Kakvi ste vi budale, brate, NPC, ono mentalitet.